bratija na pričasnom pevala pesmu koja se zove Rastko. Brato, ne znate mnogi od vas, ko udara tako pozno dubine noćnog mira na kapi zatvorenoj Svetogorskog manastira. Već je prošlo tamno veče, nema ponoć hvata, sveti oci kaluđeri, otvorte mi teška vrata. To je govorio mali Rastko Nemanjić, kada je napustio sve, 17 godina mogao bude princ, u to vreme je Srbija bila jaka, Nemanja bio poznat vladar, cenjen i sa zapada, od Franaka, od Italijana, od Engleza, isto tako i od Vizantije, od Grka i svih koji su pripadali vizantijskom orealu, ali on izabrao to. I iguman izlazi, kuca neko na vrata, a iguman kaže, ugleda čudeći se bezazreno boso dete, visoko mu bledo čelo, pomršene guste vlasi, ali čelo uzvišeno, božanstvena mudrost krasi. I rasplakak se ja, pričastan, stojim pred oltarom, pred časnom trpezom, ispred mene telo i krv Hristova, i kao i obično, začutim, zastanem, zamrem, ne bih li se udostojio da se kosnem nad debesnog ognja. I u tom trenutku čujem kako bratija to peva i setim se moga života koji je bio dijametralno drugačiji od Svetog Save. On je kao čisto dete sa 17 godina, ne okusivši greh, a ja kao, mogu slobodno kažem, matora konjena od 31 godine, nakupivši se rana i muka i udaraca i greha i smrada po Beogradu, a posle onako i dobrano po Njujorku, jedno 5 godina onako divljačkih, kad sam već ušao u veru i kada sam shvatio gde sam i šta sam i dokle sam stigao i gde sam kročio u koju jamu, dođe do mene na engleskom jeziku knjiga Žitije Svetog Save od vladike Nikolaja Velimirovića. Tad sam već uveliko dobro vladao engleskim, tako da sam mogao lepo to da čitam. I ta knjiga na prvom mestu i film Tarkovskog Andrej Rubljov su mi nekako konačno otvorili put ka monaštvu. I sećam se tih mojih gorkih suza, a i slatkih, u mom stanu u Brooklynu. Jedan prijatelj mi je dao kasetu, tad su bile te kasete, neki Pavla Ksentijević, pojma nema ko je on. To je bila 1990. Pustim ja, posle svih onih rock'n'rollova i ludila, neki tamo Paja Ksentijević iz Srbije, iz Beograda. Kad me dotače njegov taj davni zov sa Balkana, sa Bosfora, iz Vizantije, iz nekih dalekih arhetipova moga bića, iz dubine neke koje ja ni ne znam, nešto proradilo, neki vulkan u meni. Vulkan suza, ja bih padao na kolena, na pod, u mom stanu, u mojoj sobi, u Brooklynu, tih noći, a napolju urla New York, urla sve, urliče,
A meni peva Paja Aksentijević. One čudesne njegove obrade. Nije to klasična Vizantija. To da kažemo neka srpska ili neka njegova obrada, ali je potrefio, brate mili, neke od tih pesama, dan danas kad čujem puštamo, samo zastanemo ovako. I čekam. I boravim u tom nekom stanju i obitavam. Samo puštam da me nosi ta pravoslavna genetika. I nekako, eto, usuđujem se da se poistovetim sa tim detetom. Jer svima nama je duša, u stvari, jedno dete. I setih se svoje odluke, svog odlaska u manastir, ostavljanja svega. Ali meni je dobro išlo. Nisam ja bio neki pukolik u Njujorku. Dobro mi je išlo. I moglo naravno još bolje. Mislim. Dovoljno sam imao pameti i mozga da izradim te Amerikance, mislim, to je sve. I stojim tu u oltaru pred telom i krvlju Hristovom, pred tim neopisivim darom koji mi je dat. Slušam liturgiju, slušam reči te predivne pesme i teku mi suze. Od radosti, od ljubavi, od blagodarnosti, što je Gospod se nije uzgnušao, nije se zgadio, niti on to uopšte može. I podario mi je isceljenje, izbavljenje. I ja mu blagodarim i blagodarit ću mu sve dane svoga života. I molim ga, ako mogu na svakoj liturgiji da plačem. Ako može to da mi podari. Ništa mi drugo ne treba u životu. Samo da mogu da plačem na liturgiji. Amin. Amen.